Vojo, čestitam za osvojeni bod, ali ja sam to rekao jednom i drugom treneru, ne znam ko je napustio teren zadovoljan, da li Radnički ili Crvena zvezda, Radnički možda zadovoljan zato što smo dali gol na kraju utakmice, a moj utisak je da je Radnički bolji tim, da danas niste odigrali kako je očekivano, moguće da je to zbog prve utakmice Crvene zvezde i da ćete morati bolje. Hvala na čestitkama. Zaista jako težak meč, kao što sam i rekao, nije bilo puno šansi na obe strane, po 3-4 najviše. I ipak naša borbenost je presudila na kraju, ali morali smo bolje, uplašeno smo ušli u meč, ali ipak idemo prvi meč, otvorili smo prvenstvo sa bodom, ipak nije mala stvar sa Zvezdom odigrati 1-1, ali idemo dalje, naravno. Pokušat ćemo da popravimo formu i da nastavimo dalje. Da nam je neko, to sam takođe pitao, ponudio, 1-1 vi bi prihvatili sigurno. Međutim, videlo se da neki tvoji saigrači nisu odigrali na očekivanom nivou, to je prvo. I drugo, mislim da Rejičević možda mogao da eventualno drugačije postavi i taktiku i pozicije nekim igračima. Ne bih se mešao u taktiku, ali očigledno je da smo mogli bolje, neki igrači... Sredina je bila prazna, samo dva igrača. Malo su ušli sa strahom u meč, ipak publika je, tu nas je potisnula, ali ipak izašli smo na kraju i izgarali na terenu i osvojili taj jedan bod koji će nam jako značiti ipak u daljem toku prvenstva.